Pozdrav Miško! Pozdrav brate! Šta ima novo? Pa evo šta ima novo, upravo sad idem iz studija. Završili smo ovu numeru za moju princezu, moju unučicu Kristu Mitru. Mislim, kolo je doneto po njenom imenu, njeno je ime Krista Mitra, pa smo odlučili tako da deda to odradi baš po njenom imenu, pošto je ona rođena 7. januara za dan Božića, znači to je znači jedan veliki dar za svog dedu, moju celu porodicu, familiju. I za... Idemo da čujemo to kolo, jel možemo dole kod tebe? Možemo. Ovo je tvoja lepa kuća, vidim i dvorište i sve ovo, znači svaka čas, domaćinski. We'll be right back.